prvi sportski klub u Srbiji koji je u svom vlasništvu ima krio saunu, krio komoru, koja se koristi za generalno u sportu za poboljšanje nekih sportskih performansi, za ubrzani oporavak nakon povreda, nakon ozbiljnijih napora. Klub je kupio, s obzirom da nas očekuje veliki broj utakmica, igrat ćemo na tri fronta, Evropa, domaće prvenstvo, kup prvenstvo, tako da smo je kupili. I ona se koristi za generalno jako puno stvari, ali nama je prioritet, znači oporavak nakon velikih napora i oporavak nakon povreda. Krio sauna koristi hladan vazduh za hlađenje, znači koristi se temperature do nekih minus 200 stepeni može da ide temperatura u krio sauni. Optimalno korišćenje od minus 120 do 140, to su neki protokoli koji se koriste za oporavak. Radi po principu hladnog vazduha koji cirkuliše ovde. Igrač stoji otprilike do visine ramena, glava i ruke su na polju. Lagano se kreće, okreće se oko svoje ose u krio sauni. Pored ovog što za sportske povrede znači je jako dobro za jako puno stvari, u smislu poboljšava lučenje endorfina, nekog hormona sreće, smanjuje lučenje kortizola, to je neki takozvani hormon stresa. Jako je dobra za neke promjene na koži, za kožne promjene, nakon nekih operacija, znači generalno njena sfera primjena je jako velika, ali ono što sam rekao, znači nama je generalno prioritet oporavak, pošto ćemo imati jako puno utakmica, veliki su napori, velika potrošnja igrača i ono što je njena prednost je što se može koristiti svakodnevno i što je tretman traje od 60 do 180 sekundi, znači minut do 3 minuta, znači tako da mi generalno za nekih pola sata, 45 minuta možemo celu ekipu da oporavimo posle recimo neke utakmice. Ha, ne ježio sam se, koji meni ti se.